Zašto? Zato što mi se može. Šta ti? Koji ti kurac? Tebi hoću pomognem, ja tebi mogao pomognem. Ne me razumeš? Moraš i ti meni. Ne razumem. Pomoći će meni moj otac, a ne vi. A tebi? Tebi će da je... Što će bre? Ajde se upoznamo s čovekom. Ajde bre, šta ti je? Ajde, molim te, nemoj da me brukaš ovdje sad, da se upoznamo. Molim te bre, čoveče. A šta moj? On je lud. Se lud, bre, ti, jel? To je moje, ajde vam. Si gladan? Jes. Ajde, podelim, a? Hvala, gospodo. Šta ti je? Izvini. Ja ne mogu. Što smo odvojeni od muškaraca? Pa dobro bre, mala, tebi nije dosta tih muškaraca, jeli? Stojim na ulici i prilazim i znaš kakav baja. Znaš kakav sako, pantalone. Ja ga videla na dupe prepala. Kada ona kurvi sin izvadi značku, ostali hleteli iz okolnog špuna i strpaše se. Koliko ti je ostalo? Još 2 dana. Osle pamet u glavu. Hoću pa. Nemoj brzo da nam se vratiš. Dobro, dobro, da slučajno vi ne krijete nešto. Ne, jel da? Hajde vi stanete, Agana. Ajde, evo tu. Ajde. Pogledaj, ovo ništa ovde. Gori vatra sa Dunama, gori ljubav, puna plama. Hajko. Pa ja nisam krao, Hajko, okej. a ja sam informisan i pismo sam dobio. E pa striče, loše si se informisan. Hajko. Ja nisam krao, došao si da me vodiš u tvoju Hajko, kuću. smiri se. Nemaš pojma ko će Hajko, ti smiri ručiti. se. E pući će ti jedan Hajko, ubica. smiri. Pusti me bre! Pući će ti jedan ubica! Što kažem ti, Ćale bio šećeraš. To je bila glavna fora, kako ješ. Ćale tu kao pozvio pad. Gdje padne? Tu pad. Da. Ćale padne, razumiješ? I počne da se trese. Počne da se trese. E, joj, Ćale se trese, kako je sada. Svi u zlatari, razumeš, trče da vidiš šta je čovjek. I ja za to vreme samo punim džepom. A? Kućo Kevi da ti se brine. Šta ja da radim sad? Rekao sam im da si umrl. Dok se i jebala tamo sa tim tvojim Petrom, jesi pomislila možda neka na mene? Na njega? Kako možeš tako? Mogu, mama. Stalno si se švrčkala sa drugim. Au jebote. Koliko mi je sada lakše. Osjećam se kao da sam bacio neki ogroman teret sa leđa. A ti? Uobičajeno. A ti se nikad nisi zapitao kroz šta ja prođem da se novim sranjima to ne objavi? Koliko ja moram da potplatim te dane? Jebi ga, Ćale, znaš? Ja baš teo ti sećam u tvonak sliku za uspomenu, znaš? U novinu, ne? Govnarčina jedna. Jel jasno to? A? Jasno. Može? E, ajde, pusti ga prvo. Ljudi, izađe Džiki.